Leto je donelo šarenolikost voća i povrća na staropazovačkoj pijaci, a zbog velikih vrućina većina sugrađana je ovog četvrtka poranila u nabavku. Ponuda je, kao i uvek, odlična, a cene su uglavnom prihvatljive. Danas su dobre, dobar cene. Pimo svega. Šta najčešće kupujete na pijaci? Pa sve, od zeleniša do voća, povrća. Ima svega, samo i sve skupo. Jako je pijaca pazaška skupa. Mnogo jeftinije u radnjama kupiti nego ovdje. Ali kao sveže, pokva se vodom, pa sveže, pa... A i možda i domaće? Pa, domaće, trebalo bi. Svi kažu da je domaće, da li je, ne znamo. Kao i obično, šta znam, zadovoljni smo. Ima svega? Ima svega. Jel redovno posjećate staropazovačku pijacu? Redovno, četvrtkom i nedeljom. A šta najčešće kupujete? Pa, uglavnom voće i povrće. Cene nisu baš, malo su skuplje nego radnjama, uglavnom nabavljam jaja i tako, ništa više. Na pijaci smo susreli i verovatno najmlađeg prodavca, Mihajla iz Belegiša, vrednog 13-godišnjaka kojem nije bilo teško da na letnjem raspustu ustane rano kako bi pomogao svojoj baki. Došla baba malo da prodaje šećerac pa ja da joj pomognem malo. Na letnjem raspustu radiš? Tako je. Je li teško raditi na pijaci? Nije. Kakvi su ljudi ovdje? Pa dobri, prijatni. Dobro, super. Šta prodaješ? Ajde reci nam šta imaš ovdje i koje su cene. Pa prodajem šećera, cena je 3 za 100 i jaja 15 dinara. To su domaće vaše jaje? Domaće. Prodavci su generalno zadovoljni potražnjom i cenama i pored velikih vrućina. Rad je jako lepo, Miko. Ko ima volju, ima želju, nije problem za rad. Malo jeste vruće, ali trpi se pomalo i tako. Šta kupuju sugrađani ovog četvrtka? Pa gledajte, jednu stvar, najviše ide breskva, ide malo grožđe, borovnica, malina, kupina. Znači, to su te stvari. I sad krenula malo jabuka, pošto je Petrovdan, pa traže jabuku za Petrovdan i tako. Paradajz, krastavac, šljiva, kajsija još uvijek, breskva jedna, breskva druga i tako. Jutro na zelenoj pijaci nije bilo samo prilika za nabavku svežih namirnica, već i za druženje i razmjenu ponekog recepta i lepe reči. A nakon toga pravac hladovina ili klima, ko kako voli.